Vrednost ovog projekta je 144 hiljade evra. Sa naše strane je 87 hiljade. Radimo ga u partnerstvu sa znači, Montanom i sa nevladinom organizacijom Novitas iz Pirota. Ovo je već jedna, kažem, tako reći, završna konferencija, pošto se projekat približio kraju. I mi želimo da vas obavestimo o toku i načinu realizacije ovog projekta i koji su benefiti projekta koje smo realizovali. Znate da je ovo projekat prekogranične saradnje, da je projekat izuzetno kvalitetno napravljen i odrađen i da smo u saradnji takođe sa Kancelarijom za lokalni i ekonomski razvoj, koje ja napominjem, ja su profesionalci u svom poslu, odradili, već sad mogu da kažem odradili ili kraj projekta, jedan izuzetno kvalitetan projekat za grad Pirot, koji ima više struku korist, pre svega za mlade ljude koji su prošli jednu obuku, kvalitetnu obuku. To je 20 mladih ljudi koje je prošlo kvalitetnu obuku u oblasti ekonomije, iz oblasti ekonomije, gde mogu da se kasnije, sada su nadogradili svoje znanja, a kasnije mogu da ta svoje znanje i primene prilikom pronalaženja posla. Eto zašto je uloga centra vrlo bitna u ovoj priči, iz razloga što na sve moguće načine želimo da smanjimo nezaposlenost i da smanjimo broj korisnika novčanih, socijalnih pomoći koje se daju, znači, za ljude koji su nezaposleni. Benefit ima i grad, odnosno korisnik celog projekta, naravno ima i grad Pirot, gde grad Pirot, znate, godinama podržava mlade ljude u svojim idejama, zamislima i mogućnošću da što bolje žive. Tako da, kažem, više struka koristi ovog projekta. I želim da kažem da što više ovakvih projekata ima naš grad, to je dobro, iz razloga što vi dobijate određene reference i pozitivne, tako kažem, poene negde i u Evropskoj uniji, time dokazujete da znate da radite, da umete da radite. Koristuju mladi ljudi, odnosno korisnici koji jesu u projektu i takođe organizacije koje se bave ovakvim projektnim aktivnostima, na taj način su lokale dobili određena iskustva u realizaciji projekta i mogu da već planiraju